da se izjasnim da sam osoba koja ne podržava populaciju tipa gej. Što se kaže, rođen sam kao muško i želim takav da ostanem i poštujem muškarce. I poštujem ljude i osobe muškog roda koji su vojnici, policajci, legionari, bodyguardovi, radnici. Veoma mi drago što je gospodin Vladimir Putin usvojio zakon da se tamo zabrane te radnje nečastive, što se kaže, ili što bi volio da se zabrane i na Balkanu pa i u Europi. Mislim da to nije dobro i kad vidimo i kad čujemo da žele da uvedu zakon da dva muškarca recimo usvoje dete, pa ljudi moji, gdje to ima? Pa šta očekivati od tog deta? Da li je to po Bogu, da li je to po pravdi? Ne znam, ja sam protiv toga. Dakle, ja mislim da bi trebalo to da se zabrani i to strogo. Lično smatram da bi se takve osobe trebalo uvesti u javni registar. Pa isto kao i pedofili, jel? Jer mi ne znamo šta gejevi rade, s kim se druži, gdje odlaze, čime se bave, ko su im prijatelji, pa pokvarit će nam djecu. Mislim, kako ćemo živjeti, ja ne znam. Šta, imam geja u komšiluku. Gleda mi dete, napašće mi dete i onda... Do čega će to doći? Tako da sam protivnik gejeva, a pedofile trajno bi u zatvor. Tu nema šta. Jedva ćemo da se formira zakon o javnom registru pedofila, a ja bi tu automatski predložio da se uvede i zakon o gejevima. Kao bi komšije i deca bili bezbedniji, pa i mi isto. Jel? Jako je neprijatno kad me neki muškarac pogleda od dole. I to vidiš baš onako šmekate. I samo kažeš, šta je ovom? Ili se smeš? Dakle, tako se vidi. Da je, što se kaže, topli brat. Neću da kažem drugim rečima, samo eto, nisam za opciju da se uvede zakon javni i da se oni reklamiraju. I bilo bi dobro da se to zaustavi. Zbog bezbednosti svih ljudi. Pa, po Svetom pismu, po Bibliji, svi znamo da je Bog stvorio čovjeka i ženu. Odnosno, Adama, pa je od Adamovog rebra stvorio ženu, pa se tako namnožio narod, da Bog nije stvorio nacije, već narod. I smatram, čovjek i žena treba da budu zajedno u životu, u braku, u zajednici, u dodiru. A muško sa muškim, to ne ide, ljudi, nikako. To je jako ružno i tužno. Tako da to još kao dečak ne podnosim, a i rastao sam u takvom društvu i takav sam.